Vi dobijate jednu od prvih pet najboljih i najmodernijih klinika u ovoj zemlji. Jednu od 10 najmodernijih u jugoistočnoj Evropi, nema nikakve sumnje, i na Zapadnom Balkanu. To dobija Novi Pazar. Ovde će moći svaka žena da ode na pregled na najmoderniji digitalni mamograf. Ovde smo dali magnetnu rezonancu zajedno sa našim arapskim prijateljima još 2017. godine. Daćemo još jednu, donećemo još jednu. Hoću da imate najbolje moguće uslove. Neću da se sebe stidim kada gledam slike iz korone i vidim u kakvim sobama su ljudi ležali boreći se za život. Imaćete najmoderniji bolničko-klinički centar u kojem ćete moći da lečite svoje roditelje, svoju decu, svoje supružnike, sestre i braću. Mi smo uradili, čini mi se, što se puteva tiče u čitavom regionu, pa mnogo više nego svi ostali zajedno. Hajde mi budite fair, a vi ste fair ljudi. Vi ste fair ljudi ovde, vi umete da cenite nečiji trud i rad. A kažite mi, kad je neko otišao od predstavnika bilo koje vlasti u Karajukića bunare, u ugao ili bilo gde, da vidi može li na Peštaru nešto da asfaltira ili ne? Ne znaju ni gde je to. Što kaže Rasim, ne znaju ni kako do Novog Pazara da dođu. Oni ne skrenu na vreme, znate, ka Kraljevu i Raški, nego produže ka Užicu i Zlatiboru, pa traže Novi Pazar negde. Nije im baš jasno gde se nalazi.